muziku. A kakva je austrijska narodna muzika? Je li to oni što s tregerima, belim i odlom? Da, to smo nešlađe. Ja to je nemačka. Da, to je folksmuzik. Folksmuzik, da, bravo. Kakav je? To je on to fras mjenik, opet mi ti je dan cel mi je. Šta je to? Singa lije po ti. Šta je to? Pa znam, ja sam se slušao folksmuzik. Ne, oj, da nečka se narko otvori, ovo što je to čuo. Gde si ti to čuo, kad si bio tam? Na, prateru. Na prateru, kad te šibnu gore. To je to. Čekaj, zar daj mi neki taj narodnjak austrijski. Pa evo. Aj, molite, što ćemo tebe, on nema dobro iskoro. Ne, to ja to ne volim baš nešto, ni da zušim. Erhabe, kajne, guten akcent. Ko nema dobro izgovor, broću? Ja, tu. Duhas. Vas habik nije? Duhas. Je, stvarno to zvuči zabavno. Stvarno. Ja nemam. Ne, ne. A molite, daj, stvarno, dajte tu pesmu. Želim čujem neki austrijski narodnjak, samo. Singalia poti, a tu frasmiari, obi me ti a da servia. Singalia poti. Ovo treba, ovako luda iz Poljanu. Čekare. Da imamo ovo. Da imamo treba. Da imamo. Mirko, sakađa, Zero, pa daj malo, daj mi bar tekst te pesme. In singa, lijet für die und du fragst du mir, wie es mit mir tanzen gehen, ich glaube, ich stehe auf dich. Šta to znači? Pevam pesmu za tebe, sing lijet für die i tu ti mene pitaš da li želiš da plešeš sa mnom, ja mislim da imam crush na tebe. Ja pevam pesmu za tebe, a ti me pitaš da li hoćeš da plešeš za tobom. Pa to je tako nešto. Kako je on ispričao, meni je zvučilo kao ono, ko tu tamo peva. Na kolu daca? Jeste, pa to je to. Idi i mi trčimo ono. Pa jesu takvi, takvi su. To je to. Nas su postoji nerde ćelije. Ali je tekst malo koji poriče. Iksi, ćelija fotik. Ali da ti se sviđa ova pesma?